Jedan od investicionih planova opštine Gornji Milanovac jeste projekat kompletnog uređenja reke Despotovice. Projekat obuhvata 5,5 km rečnog korita od ulaska u grad od strane Čačka, odnosno od Triangle pa do iznad kompanije Metalac. Sa obe strane reke biće izgrađene po dve staze, staza za pešake i biciklistička staza. Dogovor je da sa Srbijavodama radimo zajednički taj projekat, da deo sredstava odvoje i Srbijavode, obzirom da se radi o koritu reke Despotovice, koja je reka prvog reda i pripada na održavanju javnom preduzeću Srbijavode, što znači da i oni moraju uložiti neka svoja sredstva da bi se to uradilo. Pored preziđivanja kompletnog korita reke, planirane su i vrećaste brane da se postave na samoj reci, kako bi mogli da u letnjem periodu podignemo nivo vode u koritu, da uvek imamo metar i po vode u samom rečnom koritu, jer nema smisla kada Despotovica presuši da imamo šetalište, tako je, kada su velike vrućine, tako da ćemo sa tim branama pokušati to da napravimo. Pravimo jednu veliku retenzionu branu tamo negde oko kompanije Foka, koja će nam služiti za veliki poplavni talas, da može da primi deo vode tu, pa onda selektivno da propušta kroz samu reku, da ne bi došlo do poplava. Najkritičnija nam je tačka sad Mlakovac, kada dođu velike vode, onda se u Mlakovcu reka izlije. Da nam se to ne bi dešavalo, mi ćemo tu retenzionu branu raditi. Naravno, Srbija vode će raditi i čišćenje i ispravljanje korita i kroz Mlakovac, kako se ne bi više dešavalo da imamo zastoj čak i na Ibarskoj magistrali kada dođu velike vode. Što se tiče uređenja pešačkih staza, vi ste videli da imamo ukupno 4 staze, dve treba da se opredele za pešake, dve za bicikliste, one koje voze rolere, već šta sve može da se vozi po tim stazama. Tako da ćemo opredeliti ostale samo projektanti da se dogovore kako je najbezbednije rešiti taj, ako mogu da kažem, saobraćaj kada su u pitanju bicikle, trotineti, električni trotineti i tako dalje, i da vidimo gde će ići pešaci, a gde ljudi koji se rekreativno bave biciklizmom. I nešto što je još projektovani su lepi lučni mostovi, ali to neće biti izgrađeno sad u ovoj fazi, to ostavljamo za fazu kasnije, jer bi to onda mnogo, mnogo koštalo. Projektovana vrednost kompletnog uređenja rečnog korita Despotovice sa šetalištem koje čine po dve staze sa obe strane reke jeste oko 5 miliona eura, rekao je Kovačević, najavljujući da se početak radova na ovom projektu po svemu sudeći očekuje naredne godine.